Трострукиот убица Нермин Сулеймновиќ према незваничним знањима Аваза био е у љубавној вези со полицајком која му е наводно открила локацију на којој се крила негова невенчана супруга со бебом. Уред главног тужиоца и менеджмента управе полиције МУПа одржао е у понеделја хитан састанак на коме е било говора о поступању институција у вези со пријављеним кривичним делом насиља у породици поводом случаја Низа Мехечимовиќ коју е Сулејмановиќ убио у преносу уживо на Инстаграму локални. Медији наводе да се утврђује кој од припадника полиције јавио Сулејмановиќу где се налази Низама која се крила код тетке и каква е улога полициске службенице Дженане СФ у целој причи. Аваз наводи да су спекулације дефинитивно потврђене и да је трострук убица Сулејмановиќ био у љубавној вези са полицајком за коју се сумња да му је одавала информације из истраге и наводно јавила локацију где се крије Низама са ћеркицом Дженани, која се налази ван граница БиХ односно на летовању у Италији, сада прети суспензија и дисциплински поступак, јер је била у вези са криминогеном особом. Чека се њено саслушање. Сулејмановиќ је осуђиван за различита кривична дела, између осталог, Монструм је осуђен пре 10 година за покушај убиства, а то је Селимовиќ сигурно знала. Има неколико пресуда за насилничка понашања и угрожавање сигурности, имао је пријаве за насиље у породици. Ради се о вишеструко осуђиваној особи, речено је раније из тужилаштва, Дженана била је с њим у вези, али се сада проверава њена улога у овом предмету. Породица је иначе од првог дана тврдила да је управо Дженана, која се познавала са Низамом, јавила Монструму локацију. Емир Джиновић, власник теретане у којој је убица и зградачца Нермин Сулејмановиќ радио као фитнес тренер, дошао је на место злочина и узео бебу, а сада се огласио на друштвеним мрежама. Покушао сам, дао сам себе, ризиковао живот свој, спасен је мали анђео. Низама, драго ми је што сам те познавао, твој осмех ћу заувек памтити, твој глас у мојој глави ће одјекивати. Извини, Низама, сви смо заказали. Да те Аллах у дженет уведе, жено, краљице, написао је он, подсетимо, он се и ранее огласио након злочина у градачцу те навео да је спасао бебу која је била спуштена на поду локву крви, сада је код мене, на сигурно. Prizor je bio jeziv. Nesrećnu suprugu je isprebijao, bila je neprepoznatljiva. Mi se znamo dugo, on je radio kod mene, nikad nikakvih problema nije bilo. Ne znam kako je došlo do ovoga, rekao je on, beba je na kraju završila u bolnici u Tuzli gdje je zbrinuta i gdje je utvrđeno da nije povređena. Nakon čega će biti predata u nadležnost socijalnih službi, ubrzo nakon spasavanja bebe, Emiru su počele da stižu preteće poruke, od večeras je na tebe otvoren lov, samo da znaš, napisao je muškarac u poruci koju je uputio Emiru, podsjećamo. Nermin Sulejmanović, koji je počinio trostruko ubistvo, počevši od svoje nevenčane supruge Niza Mehećimović, već je prijavljivan policiji za nasilje u porodici. On je ubio svoju suprugu ispred vikendice u mestu Sibovac, nedaleko od Gradačca. Dok je... Njihova ćerka ležala u lokvi krvi i plakala, kako se moglo vidjeti na uznemirujućem snimku koji je sada obrisan, on je pitao nesrećnu ženu zašto ga je prijavila policiji. A ona je odgovorila da se bojala za sebe i dete. Nakon što je pretukao i ubio svoju nevenčanu suprugu, Nermin je ubio još dvoje ljudi, oca i sina, turske državljane Džengiz Ondera i Džengiz Denisa. U krvavom piru je ranjena i majka, tačnije supruga ubijenih, koja se nalazi u životnoj opasnosti na klinici za anesteziologiju i reanimatologiju u Tuzli, telo Nermina Sulejmanovića, koji je u petak 1-1. Avgusta ubio troje ljudi u Gradačcu, a potom izvršio samoubistvo niko ne želi da preuzme, čak ni njegov otac, piše Avaz. Njegovi poznanici su reporterima Avaza u Gradačcu rekli da je otac Nermina Sulejmanovića rekao, ne interesuje me to govno, podsjetimo, Sulejmanović je ubio svoju nevenčanu suprugu Nizamu Hećimović na očigled njihove ćerke. Prenoseći sve uživo na Instagramu, nakon ubistva Nizame u gradu je ubio još dvoje ljudi, oca i sina, Džengiza i Denisa Ondera, koje je poznavao od ranije. U krvavom piru ranio je troje ljudi, među kojima i Denisovu majku, podsjetimo. Nizama Hećimović sahranjena je juče u Mionici kraj Gradačca. Nju je na večni počinak došlo da isprati više od 1000 ljudi. Zapratite kanal za još vesti iz regiona.